Pogledat ćemo zajedno jednu predstavu koja treba da se održi 15. marta. 15. marta na maloj sceni Narodnog pozorišta. Prvi put žene koje kažu da više nisu tako mlade su zakoračile u jedno potpuno novo iskustvo. Pogledajte i da ćete nešto potpuno različito. Hvala vam što ste došli. Hvala i vama. Ovo im je prvi put na sceni, a verujte da u tim godinama početi, i to prvi put, nije lako. Nada Ćulibrk. Nada Kecman. Lepa Stanković. Mira Ivančević. Milana Vučković. Nela Marsili. Radojka Bentović. Ljiljana Mladinović. Kada ste ih birali? Kako ste to uradili? Saša mi je samo javio jednog dana da će biti audicija sutradan u Narodnom pozorištu. Nas dvoje smo se već dogovarali vezano za projekat. Ali nisam ni znala da će biti audicija i rekla sam mu, molim te, svako ko dođe bit će primljen. Ne pada mi na pamet da nekog vratim ko već dođe sa tom željom i ambicijom, a u penziji je i nema iskustva nikakvog scenskog. Već je to uzbudljivo samo po sebi, tako da nikoga nismo vratili sa audicije. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Drugarica mi je rekla. Ja u pozorištu sam 14 godina i onda sam se odlučila, Saša je došao i ja sam se odlučila, tako da to mi nije bilo teško. Vama je scena poznata? Jeste, ali nisam nastupala. Ipak je doživljaj biti u Nacionalnom teatru ovako. Ja sam toliko uzbuđena, moje srce toliko lupa sada da ja ne verujem da sam ovde na ovoj sceni i smatram da je to jako velika odgovornost i mi smo vrlo ozbiljno pristupile tom poslu i ja se divim Saši da se usudio uopšte i Dari da nam pruže takvu šansu i stati na scenu Nacionalnog teatra, to je stvarno doživljaj. Uopšte ne sumnjam da će biti zaista, da će zaista biti sve na svom mjestu, da će ona biti na vrhunskom nivou. Želio bih samo da podsjetim da audicija koja je raspisana za plesni teatar Gospođe je raspisana kao i za sve druge kompanije svetske. Ja sam radila u prosveti i nije bilo improvizacije na času. I osjećam da i ovde trebam da neki maksimum uradim i da ono što očekuju ovi ljudi od nas, da to ispunim. I meni je tu malo teško, imam neku tremu. Šta vam je teško? Ništa mi nije teško. Vama? Ništa mi nije teško. Pa mora da je nešto teško? Pa, i nije mnogo teško. Znate šta, mi smo to prihvatili i treba da odradimo. A da li ste suočeni da će svi da vas vide i da dođu na predstavu? Da. Ko će vam doći? Doći će mi muž, ćerka, zet, unuka, moji drugari, jedan moj drugar gde ja radim, i doći će mi prijatelji. Ko će vama doći? Moji najdraži, najvoljeniji. Da li vama znaju da ste se prijavili? Znaju i odobravaju. A da li je bila mogućnost da neko ne odobri ili da kaže da je to čudno ili... Ja mislim da s obzirom na naše godine i na naše iskustvo i da smo sve formirane ličnosti i samostalne ličnosti u odlučivanju, da nije bilo mogućnosti da neko se ne složi. Ja nemam trenut. Pa, ne mnogo. Ja sam radila u prosveti. Svaki čas je bila, mislim, nastup ja. Osjećanje odgovornosti, da. Malo odgovornosti. Odgovornosti i to... Ja imam tremu. Ipak da ne izneverimo naše. Radim sa decom, ali ja uvek budem iza pozornice. Ja se njima spremam i uvek imam tremu i kad sam iza pozornice. A rekla sam Saši, obećala sam mu da neću imati tremu.
sada mi se čini da sam našla neki, da sam otvorila neku temu koja mi je uzbudljiva. A to je? A to je, dakle, osim tog biološkog starenja i procesa koji na neki način utiče na stil života u poznim godinama, kao da postoji opna u društvu koja ne dozvoljava, koja ne da zapravo toj zrelosti da prodiše i da se raskrili. I ja želim ovom predstavom, to jest mi svi zajedno, da tu opnu pokušam da je izbušimo i sklonimo. Eto. I da ta vitalnost, da starost ne mora da se stidi sebe, da ne bude stalno u nekoj krivici, nego da se razmaše. To ćemo da dokažemo. Hoćete se razmahati? Hoćemo. Razmahat će se. Znate koliko ste stari? Samo onoliko koliko se osjećate. Thank you.